Idemo daleko da spasimo sve, dajemo sada sve, pobedit ćemo. Samo mi smo taj sjaj koji obasjava tvoj svet. Nek smo zlog nestane od nikog. Mi smo sada tu, od nikog. u dobru i u zlu. Od nikog. Mi uz tebe smo, od nikog. jači zajedno. Vruća kiša. Dobro, šaljem vam program. A sada skidov sonar bi trebalo da izvuče biosignale od ostalih kompjuterskih kodova u digitalnom moru. Dobro, Jeremy, program primljen i aktiviran. I misliš da ćemo tako naći gde Ksena čuva zatočeni duh Vilijama? Nadajmo se da hoće. To je najbolja šansa koju imamo da ga vratimo u našu realnost. Povratak našeg visokog naučitog heroja. Siguran sam da će Urlik jedva čekati da se vrati rival. Ponekad umeš baš da preteraš. Samo ponekad? O ne, mora da sam izašao iz Kad forme. već pričamo o Yumi, ne bih se bunio da danas budem na njenom mestu. Šališ se, pomaganje u radu laboratorije sa petacima nije baš njena vizija zabave. Ma hajde, garantovano uživa. Da bismo označili izuzetan događaj prolaska komete VG721 pored Zemlje, napravit ćemo minijaturnu imitaciju sunčevog sistema i označiti njenu putanju, a time i bolje razumeti njenu periodu izvan sunčeve orbite. Pored mene je model našeg sunca u određenoj razmeri, kao što vidite. Od vas se očekuje da napravite 8 planeta koje se oko njega okreću. Znači, podelit ćemo se u timove i svaki tim će zadužen baš za bih jednu voleo da budem u planetu tvom i timu. njenu orbitu. Izvini, Johnny, ali to ne zavisi od mene. Piti profesorku Herc. Ima li pitanja? Mogu li ja da budem u Juminom timu, profesorka? Dobro, Johnny, ali nemoj da te uhodim kako se glupiraš sa Hirokijem. Ovo će baš biti zabavno, a? Masa i ubrzanje komete poznate pod nazivom VG724 toliko su veliki da bi udarac o zemlju izazvao eksploziju ekvivalentnu 1000-struko jačini atomske bombe bačene na Hirošimu. Kao posljedica, zemljotresi i tsunami bi uništili sve veće gradove. Prašina u vazduhu bi zaklonila sunce i stvorila noć u trajanju od 2 veka. Zbog toga bi se desilo masovno izumiranje flore i faune i celokupne ljudske rase. Sada naravno nema razloga da se to desi, pošto kometa neće biti bliža od, 2 miliona kilometara od naše divne planete. Takođe smo obavešteni iz veoma poverljivog izvora da vlada ima tajni vojni satelit naoružan laserskim topovima, dovoljno jakim da promene kurs svake međuzvezdane pretnje kao što je ova. Polje posmatranja se izoštrava. Sonar je uhvatio slab rezidualni trag digitalne DNK u ovoj oblasti. Možda je Vilijamova, a možda čak i... Od tvog oca? Pa šta čekamo? Idemo da proverimo. Važi! Ovo je za tebe. Wow. I tebe. Šta si ti dobila? Wow, super cool! Znaš šta, dobit ćemo da radimo zemlju. Da, super, danas baš imam sreću. Zemlju i mesec. Kad samo pomislim da je Jeremy hteo da bude ovde umesto mene. A sad ne zaboravite, sunce treba da bude centar vaših izračunatih orbita, a petaci treba da povedu računa o razmeri planete u odnosu na sunce. Jel treba da vas podsjećam da ćemo ovaj praktičan rad ocenjivati? Samo trenutak, Suzana. Imam važno obaveštenje. A sad o motkama. Volao bih da vam skrenem pažnju na važan tehnički detalj. Imamo na motki 2 kraja. Jedan je oštar i šiljat. Taj kraj stavljate u zemlju. Ukoliko budete radili obrnuto, možete da se povredite šiljkom. Daj, treba da si totalni glupak da to ne skapiraš sam. A zašto sad? Zašto jednostavno ne možemo da odemo u istraživačku misiju na miru? Pa, Ksena, šta si nam spremio ovog puta?
Izvini, Aelita, ali potrebna si u Lioku što pre. Aktivirani toranj. Jasno, Jeremy, vraćam se. Tamo! Vidi tamo. Dobro, završio sam. Šta misliš o mojoj planeti Zemlji? Vidi, Jumi, mesec je tvoj ako hoćeš. Da, važi. Hiroki, jel Zemlja ima još jedno ime? Plava planeta, da znam. Bio sam malo maštovit kao da je bio neki napad Marsovaca. A ti, Johnny, da li misliš da nešto može da raste na mesecu? Pa ne, ali mislio sam da će biti poetičnije sa rastinjem. Obojca krenite iz početka i popravite to. Zaboravi, za nju su mašta i poezija bačen trud. Molim ti se, pošalji mi neko čudo da me izbavi odavde. Halo? Da, Jeremy? Aktivirani toranj? Hvala ti, Ksena. O čemu pričaš? Ma, ništa, odmah stižem. Najnovije vesti. Izgleda da se kometa VG724 raspala... Šta se ovde događa? Posle pogotka iz satelita... iz još nepoznatih razloga. Ispravka. Međunarodne observatorije su upravo potvrdile da je sve u redu sa kometom i da će prosto udariti... Ni u šta. Kao što vidite, proći će na velikoj udaljenosti od Zemlje. U svakom slučaju, mogli bismo da je uništimo našim vojnim satelitom, koji jasno ne postoji. To je samo mala prvoaprilska šala. Vidiš, nije 1. april, znači da nešto smrdi. Da vidimo, orbitalni observacioni program. Kometa VG724. Aelita, upravo sam shvatio šta je Ksenin napad. Ksena je upotrebio satelit da promeni kurs komete. Napravit će meteorsku kišu koja će pasti na Zemlju. Šta? Jesi siguran? Pa zapravo, prema mojim proračunima, većina meteorita bi trebalo u potpunosti da izgori u atmosferi. Međutim, ostaće jedan veliki komad iza njih koji će velikom brzinom pasti na... O, ne, na fabriku! Jeremy, moraš da napustiš kompjutersku sobu s mesta. Ne mogu, a ako nam se kompjuterska soba uništi, vi ćete zauvek u digitalnom moru. Ksenina milost i nemilost. Ne, moramo da deaktiviramo toranj. Opusti se, Jeremy, za čas ćemo mi to. Da, ali to neće zaustaviti meteorit da padne. To je istina. I zato ostajem u kontrolnom centru da startujem povratak u prošlost pre nego što udari. Važi, punom brzinom napred. Imate vezni kanal severozapadno od vašeg trenutnog položaja, ispod baze podataka. Jasno, kanal pravo ispred. Jeremy, da, skoro da sam stigla. Šta? Da, meteorit, a imajući u vidu njegovu masu, uništit će ne samo fabriku, već i celokupno područje, uključujući i akademiju. Ostali se vraćaju nazad, naći će se sa tobom u Lioku. Jumi, jesi tu? Hiroki? Izvini, Jeremy, odmah stižem, ali ja imam prvo nešto važno da uradim. Jumi, nije sad vreme za to, potrebna si nam odmah. Jumi! O, čoveče, šta je to? Zaštita od virusa. To mora da je tu zbog Ksene. Izvući ću nas odavde. Nešto ne radi. Jeremy, imamo problem. Vidim, Aelita, baš se time bavi. Ej, gde si otišla? Vidi, prefarbao sam ju plavo i dobio sam ovu odvratnu boju. Hiroki, sada budi dobar i idi pravo kući, važi. Povedi Johnnyje sa sobom, a ja ću... Vidjet ćemo se kasnije. Ali šta sa časom kod profesorki Hertz? Hiroki, čuo si me! Ej, šta je s tobom? Opet si se posvađala s Ulrikom, a? Usput, Suzana, kako ti ide s Pedrom? Stvarno, Jime, nemoj pred učenicima. Profesorka, moramo da evakuišemo akademiju. O čemu to pričaš, Jumi? Znam da će ovo zvučati sumanuto, ali meteorit će udariti upravo gde stojimo. Stani malo, Ishiyama, lepo sam ti rekao da sveža riba nije zdrava. Kunem se, upravo sam to saznala od prijatelja koji radi u nacionalnoj observatoriji.
Moramo da evakuišemo akademiju. Energija zaštite od virusa određuje se kroz vrlo jednostavan algoritam. Sve što treba da uradimo je da ga provalimo. Dobra ideja. Ej, mislim da sam konačno shvatio šta Ksena hoće. Bravo, Einsteine! Konačno si shvatio da želi da nam uništi superkompjuter da bi nas sprečio da mu stalno izmičemo virtualni tepih Pa i ispod to, nogu. ali ovog puta je izabrao i najsavršeniji trenutak. Uništavanjem superkompjutera Ksena neće samo da uništili oko, već što je još važnije i naš jedini put natrag u stvarni svet. Ali zašto bi želeo da nas ovde zatoči? Da bi se dočepao tebe, Aelita. Ti si ta koju Ksena pokušava da uhvati od kada smo ponovo stvorili Lyoko. To se zove ubiti dve muve jednim udarcem. Ma hajde, Suzana, to je smešno. Jesi li u potpunosti sigurna da to nije zbog nečeg drugog, vatrometa, na primer? To sam i ja rekao, ali mislim da je malo preterala s čajem od nane. Znam šta sam videla, Jean-Pierre. To je bila kiša meteora. Moramo da izvedemo učenike na sigurno. Dobro, kao meru predostrožnosti spreman sam da dozvolim evakuaciju akademije, ali bez panike. Evo ga, našla sam najslabiju kariku u algoritmu. Jasno je kao dan. Sistem nadoknađuje pritisak, ali potrebno je 3 milisekunde da mu se invertuje polaritet. Naravno, sinhronizovanjem početnog pritiska možeš da neutralizuješ sinusoidalno odstupanje, Aelita. U prevodu? Sistem lastišan, čekaj. U pripravnosti zbog zaustavljanja turbopropelera. Spremni, sad! Odlično, Aelita. Sad požuri da stigneš do kanala. Potrebna si nam u Lyoku što je pre moguće. Jasno. Svi su dobro? Za malo da se sretne ponovo sa doručkom, ali je sve u redu. Nema šanse da stignu na vreme. Osim ako ja... Da, kad bih samo uspeo da preuzmem kontrolu nad tim satelitom, čak i na minut, mogao bih da natera meteorit da promeni svoju putanju. Da vidimo. Ministarstvo odbrane, visoko poverljivi podaci. Ozimka, prosto ko pasulj. U redu, protiv požarna vežba. Hoću da svi lagano krenete ka kapiji. A ne opet. Kanal na vidiku, 30 sekundi do porinuća. Bingo! Dobro, sad samo treba da nađem transmisioni relej da se povežem sa satelitom. Jeremy? Da, još uvijek sam u školi. Stvarno mi je žao, ali morala sam... Bez brige, Yumi, vreme je za plan B. U stvari, drago mi je što si još uvek u školi. Tvoj laptop? Važi, idem u tvoju sobu da ga uzmem. Šta onda? Dobro. Ej! Gde ti ide sestra? Ima samo jedan način da to otkrijemo. Da li me čuješ, Aelita? Ukucavam koordinate za Lyoko. U pripravnosti zbog širokopojasnog ubrzanja. 3, 2, 1, 0! Zaklon! Nemam pojma. Smirite se odmah! Jeremy, dobro je. Upravo sam pokupila tvoj laptop. Idi na krov laboratorije i zakači ga na antenu. Idem. I požuri. Dobro, Jeremy. Vratili smo se u Lyoko. Gde je aktivirani toranj? Pustinski sektor, kvadrant 5742. Prijem.
Sigurnosna vrata protiv Juminog zgloba. Kladim se na vrata. Šta ti radiš ovde? Idemo! Teleportacija. Toranjene samo 50 metara. Koliko vremena imamo, Jeremy? Dovoljno, ako možete da se oslobodite otvora za doček. Otišao je! Zašto mi trošili laserske strele na kukavice? Druškane, prepuštam ti ga. O-o. Odjedno mi taj toren deluje mnogo dalje. Možda bi trebalo da nam kažeš šta nameravaš da uradiš. Nemam vremena za vas, derište, idite napolje. Znamo kako se otvaraju. Umukni, Hiroki, dosta mi je da slušam tvoje laži. Ali to je istina. Možemo da otvorimo svaka vrata. Pa ako mislite da ste tako dobri, izvolite. Dobro, ali prvo moraš da nam kažeš šta si naumila. Šta imam da izgubim? Meteorit će udariti u školu i ako ne povežem ovaj kompjuter sa krovnom antenom i to s mesta, Jeremy neće moći da pristupi satelitu koji može da mu menja pravac. Shvatate? Meteorit. Nije loše. A sad nam reci šta se stvarno dešava. Dobro, idemo, Johnny. Neverovatno. Super sprint! Laserska strela! Uće! Pa ovo je pustinja! Ovo ne izgleda dobro. Nikad nećemo proći. Nikad ne reci nikad! Dobro, Jeremy, na krovu sam. Šta sada da radim? Slušaj, pokušaj da nađeš kabel od antene. Evo ga. Super, sad ga iseci najravnije što možeš i stavi u plavi priključak na zadnjoj strani mog laptopa. Gurni ga što više možeš. Ne možemo da skidamo izolaciju, nemamo vremena. Trebalo bi da uspe. Super, šta ću sada da radim bez noža? Bravo, princezo! Kukavica i prevarant, hej! Moramo da menjamo taktiku. Da! Dobro, Jeremy, evo ga. Odlično. A sad neka dvoboj počne. Kako je taj pacov Ksena stigao do mene? Kako ide tamo, Ulriče? Ne baš dobro. Budi za nas, Alita. Ako budeš devirtualizovana, nećemo nikad moći da deaktiviramo toranj. Kako Iko može da bude tako loš strelac? Ode! Smešno, tarantuli nisu u mene gađali ni jedan jedini put. To je zato što imaš par odličnih telohranitelja. Prekasno. Požurite vas dvojica, brzo! Ali šta će biti s tobom? Ne mogu da pustim kabel, brišite! Nikad neću uspeti. Ksena je program bez greške, a ja sam samo čovek. Ovog puta je sve gotovo. Ne, Ulriče. Šta to radiš? Terem Ksenu da se odluči.
Virtualizuj me. A? Jesi li luda? Uradi šta ti govorim. Ode, a Elita je u pravu. To nam je jedina nada. Šta je to bilo? Nemam pojma. Da bi pobedio, moraš da naučiš kako se gubi. Misliš da Ksena to razume? Odlično gađaš, Jeremy, pravo u centar. Nisam to ja. To je Ksena. Izgleda da je odustao od svog plana. Ksena je više želeo da se dočepa mene nego što je hteo da uništi superkompjuter. Kad sam se vratila u stvarni svet, nije mogao da uradi ni jedno ni drugo. A hvala za derišta? Hvala vam, derišta. Jak! Momci, ovoga puta zaista ste mi pomogli. A ja ću se postarati da ovog puta to ne zaboraviš. Aj pusti me malo, a? Povratak u prošlost sad. I kako si provela dan? Nećeš verovati, ali dobili smo najbolju ocenu. I obećala sam Johnny-u da ću sačuvati njegov mesec kao poklon. Dugujem mu makar to, iako se ničega ne seća. Na kraju krajeva nije tvoj brat tako loš. Da, može da bude prilično koristan kad hoće. Zbog toga se i brinem. Jeli, a zašto? Zato što sada znam da je uzaludno zaključavati vrata od sobe.